nesme, to ulazite sa hranom? Ja šta da radim? Could you please... Mogu li proći? Naravno. Zdravo, čeka me doktor. Da, naravno, prođete, nema problema. Opa, smislio sam nešto. Stavit ću ovo sve u ranac. I obući periku. Eto, sad sam lepa plavuša. Sakriću ranac. Eto, sada imam stomak. Našminkaću usne. To je to, sad izgledam kao pacijent. Jao, jao. O, novi pacijent, mogu li da vidim? Ne, nemojte. A važi, prođete onda. Trudnice su tako lepe. No! Ne smete ulaziti sa hranom. Šta je to? Hajde, stavi sve u kesu. Jao, šteta. Jao, šta se desilo tamo? Sklonite se. Kakav užas. Doktore, umirem. Vozite ga u operacionu salu, hitno. Nadam se da ćemo pomoći. O, Bob, prijatelju, šta je bilo? O ne, kako ću bez tebe? Trebaš mi. Opa, pa, to je bila šala. Znaš šta sam uradio? Doneo sam ti puno slatkiša, vidi. Sad ćemo to sve pojesti. Tu je manchmelu i M&M's. Ej, a ja? Ups. Samo sam htjela nešto slatko. Sad ću uneti slatkiše u odeću medicinskog brata. Jeste li još ovdje? Vaša smena se već završila. Možete ići kući. Doviđenja. To mi deluje baš čudno, ali dobro, idem ja. A evo slatkiša. Nema nikoga, odlično. Evo kutije, izvolite. To je sve za tebe. To sam ja, Bob, vidi. Ćao. Ćao, kakvo iznenađenje. Hvala ti puno. Hajde da jedemo. Hej, dajte i meni, molim vas. Da, da, čao, čao. O, ne. Šta, doktor, gotovi smo. Rekla sam vam već da ne smete unositi ništa slatko ovde. Sad ću ja vas naučiti pameti. Hej, daj mi to. Možeš proći samo bez slatkiša. E, tako je bolje. A ti? Hooray! Smislio sam nešto. Uzet ću ruku i sipat ću bombone u nju. Tako je. I reći ću da je to moja ruka. Uopšte se ne vidi. Siguran sam da će ovaj plan uspeti. Joj, kako me boli ruka. Jadan, mogu li da vidim? A, ruka! Hitno moram da idem kod lekara. Dobro, prođite. Moja ruka. Šta je s tobom, Bob? Šta se desilo? Joj, izvinite. Vidi, doneo sam ti nešto. Gledaj. S mojom rukom je sve u redu. A ovo su Skittles bombone. Da, i ti ćeš dobiti. Obožavam Skittles. Ne smete ulaziti sa hranom. Prođite. Jao, nije mi dobro. Moram smisliti nešto. Obući ću lekarski ogrtač. Gotovo, sad sam i ja ovdje, doktor. Vezaću kravatu. E, sada mogu uneti sve što poželim. Za svaki slučaj ću zalepiti brkove i uzeti medicinski kofer. To je to, spreman sam. O, doktore, baš ste na vreme. Imam užasnu glavobolju. Pomozite mi. O, ne znam kako da vam pomognem. Nemate temperaturu, sve u redu. Ali strašno me boli glava. Možda imate lekove? Ajoj, gotov sam. Da, naravno da imam. Sad ću pogledati. O, odlična tableta. Uzmite to od glavobolje. Hvala, doktore. Šta? Ali to je bombona. Jeste hteli da me prevarite? Šta da radim? Ja sam doktor. Ja sam pravi doktor. Lažeš me? Sad ćemo je prevariti. Sve će biti super. Ej, šta je? O, loše mi je. Sekund, proverit ću. Šta se dogodilo? Pa, mislim, treba mi doktor. U redu, prođite. Fuh, dobro je. Kakav zanimljiv trak ostavlja ovaj bolesnik. Ovdje nešto nije u redu. Ne, stanite odmah.
Mislim da imate neke slatkiše. Aha. Ojoj, uhvatila me. Vozi me brže odavde. Aha, još jedan. Ostavi piće ovde i prolazi. Ovde već imam celu kutiju. O, ti si divna kao cvet. Poklanjam ti ovo ružu. O, kakvo je to čudo. Cvet meni, baš lepo. Kakva zabavna muzika. O, sad ću neprimetno proći. Na, o, slušam vas. Vidi koliko sam ti slatkiše doneo. Wow, pa to je super. Hvala, prijatelju. Koliko hrane, presrećna sam. Jao, šta je to? O, kako lepo. Hoću da plešem. Twix, moj miljeni. O, vidi kako smješno plešem. Prođite, a vi stanite. Ups, bitno je da ništa ne primeti. Evo ti zvečka, vidi kako je zabavna. Šta? Šta je? Dobro, shvatila sam, idem ja. Joj, kako su mi dosadili. A igračka je stvarno zabavna. Hello. Dobar dan. Gledajte šta piše. Ne možete proći sa životinjom. Ja nisam znala šta da radim. U kutiju. Molim te, budi u kutiji, dušo. Uskoro ću se vratiti po tebe. Što? O, ja imam mačku. Što da radim? Neću je valjda ostaviti ovdje samu. O, znam. Sakriću je ovako ispod odeće. Jao, doktore, trudna sam. Pustite me da prođem. Moram da vas proverim. Kakav je to zvuk? Nećeš proći. Znam šta ti ispod odeće. E, ne uzimajte mi mačku. Stanite. Šta to imate? Moram da proverim. A, kornjača. Ne smete ući sa njom. Mora ostati u kutiji. Kakav neprijatan doktor? Što? Ovo je moja omiljena buba švaba. Kako da te unesem? Znam. Reći ću da me boli glava. O, doktore, tako me boli glava. Pustite me. Naravno, prođite. Ćao, šta je to kod tebe? Vidi, došla sam sa svojim prijateljem. Evo ga, mislim donela sam buba švabu. Moja duša, hoćeš da je pomaziš? Ne. Zašto? Tako je slatka. Zdravo. Prođite, molim vas. Stanite, koga ste to doneli? Ne smete ulaziti sa životinjama. Dajte ga ovamo. A sad idite. O ne, moj puž. Neću te ostaviti ovdje. O, znam. Sedi i budi miran. Obući ću ogrtač i reći ću da sam kuvar. I kapu obavezno. Odlično. Stavit ću puža na dno. A gore tanir sa hranom. Super. Mislim da ću uspeti da unesem svog puža. Super. Čekajte, šta to imate? Jao, fuj, odvratno, prođite brže. Uspelo je? O, nešto ukusno. Dajte meni, molim vas. Izvolite. Fuj, odvratno, neću to jesti. A vidiš šta je unutra? To je moj ljubimac. Hoćeš da se poigraš sa njim? O, cool. Stanite. Ko je to? Ne smete ulaziti sa životinjama, jeste vidjeli? Dajte meni, a sad idite. Joj, kako si sladak. Daj da te pomazim. O, ja imam ribice. Šta da radim? Želim da ih nosim sa sobom. O, smislila sam nešto. Obući ću ogrtač. I uzet ću ovu stvar. Moje slatke ribice, neću vas zastaviti. Tako doktor neće ništa posumnjati. Svaka mi čast. Zdravo, ja sam medicinska sestra. Pustite me da prođem. Da, naravno. Uspelo je. A mi ćemo se igrati s tobom. Zdravo, je li je vreme za procedure? Ma ne, vidiš šta imam. E, tako je bolje. Moja slatka divna ribica. Obožavam te. I tebe isto.
casa! Vidiš šta imam? Baš su lepe! Žedna sam! Jao, šta je to? Riba? Odakle ovde? To je mini akvarijum! O, kakva lepotica! Neverovatne! Izgleda da sam se zaljubio! Jao, sad ću se otopiti od takve lepote! Ćao, moram da prođem! A ovo je za vas! Ozbiljno! A, u pomoć! Tako ste smešni, idem ja! I ja! A gde ćete vi, stanite? U redu, prođi! Evo me! Što me tako gledate? To su moje hršci! Moji kućni ljubimci! A, sve jasno! Sad ćemo se igrati, moje bebice, duše male! Tako vas volim! Zašto spavaš na radnom mestu? Moram da prođem! Glede ovde, ne smeš ulaziti sa životinjama! Zdravo, mogu li već da prođem? Da, da! E, pa ne! Ja neću dati svog pacova! Šta da radim? Da, smislila sam nešto! Treba mi rešetka! Sad ću je skinuti! Dođi ovamo, dušo! Sigurna sam da ćeš naći put! Odlično! A sad ću samo da prođem! A, zdravo! Zdravo, šta imate kod sebe? Šta? Samo sir? Šta će vam? Ma, nije bitno! Volim da jedem sir! Hvala, doktore! Gde je rešetka ovde? A, evo je! A gde je moj sir? Taman će mi trebati! Šta to radi? A gde je moj mališan? Verovatno već stigla! Naravno, već si tu! A nisam ni sumnjala, baš si pametna! Awesome! Tako te volim! Stani! Zabranjeno je uvoditi životinje! Kako? To je moj ljubimac, doktore, molim vas! Ne, brzo ga stavlja u kutiju! Jao, kakva šteta! Oprosti mi! Jao, kakav strašan gušter! Prođete! Jao, ja imam psa, šta da radim sa tobom? Dragi moji, neću te ostaviti! O, pala mi je na pamet, odlična ideja! Ovo ću skinuti! Popravit ću kapu! Skinut ću delove sa štapa! I završni dodir, naočare! Da, to mi treba! Sad izgledam kao da sam slepa! Hej, ne smete proći sa psom! Jao, slepi ste, izvinite! Prođite! Jao, moja lopta, pale! Šta? Šta se dešava? Hej, stani, gde ćeš? Ništa ne razumem. Stani, stići ću te! Šta se ovde dešava? Nije mi jasno. Umorila sam se, stani više! Fuh, uspelo je, stigla sam te! Baš si bezobrazna kuca! Čekaj, zar ti nisi slepa? Onda izlazi odavde sa svojim psom! Jao! Obožavam Skittles! Šta je? Jao, moram brzo sakriti to! Dobro jutro, pacijenti! Kako se osjećate? Jeste li dobro? Zašto se tako smeškaš? Pokaži mi svoju nogu! Je li to slatkiš i jedete ujutru? Ne može tako! Zabranjujem slatkiš u bolnici! I sve to oduzimam! Kad se oporavite, vratit ću vam! Kako je okrutna! Oduzela mi je jedinu radost! U stvari, čekajte! Ostao mi je Skittles ovde! Nije ga pronašla? Što? Nema više? Jo! Ali imam brata! Sad ću mu poslati poruku! Neko je napisao! O ne! Sestre u nevolji bez slatkiša! Sad ću joj pomoći! Dolazim, draga sestro! What? A stani, mladiću! Šta to nosite? Slatkiši su zabranjeni!
Šta kažete? Pa nije ovo zatvor. Trudna žena mi je dala dobru ideju. Niko neće imati pitanja ako dečko, u stvari ne, devojka, bude imala stomak. Trudnoća mi lepo stoji. Gotovo, spreman sam. Zdravo, gospođice, trudnica, onda idite tamo, prijatno. Hej, devojke, gde je kancelarija za trudnice? What? Nancy, to sam ja. Ted. Ogo, nisam te prepoznala. Kako ti se sviđa moj novi izgled? Zahvaljujući njemu sam uspeo da ti donesem slatkiše. Uzeo sam tvoje omiljene. I ja si srećna. A ovo je za vas. Jo, hvala ti puno. Kako je lepo što ti imam. Dobro došli u Parara. Dobar dan, stanite. Ostavite ovdje sve slatkiše. Ne smete proći sa njima. A mamice, koga to vozite? Jako mu je loše. Joj, kakav užas. Naravno, vozite ga u operacionu salu. Koga ste dovezli? Nemamo više kreveta. Stanite, pa to je moj brat. Šta je s njim? Za malo nisam stvarno izgubio život. Ćao, Nancy, to je Pran. Živ sam. Samo smo ti doneli slatkiše. Jesi li srećna? Vidi, tu je sve što voliš. Ovo? Hvala ti puno. Sa ovim mogu nahraniti celu bolnicu. Ti si najbolji brat na svetu. Oduševljena sam. Stani! Šta ti je to u rukama, bombone? Pogledaj pažljivo ovaj znak. O ne, hoće li moj čips oduzeti? E pa ne može, imam ideju. Neće pustiti Teda sa čipsom, ali pustit će medicinskog brata sa čipsom u džepu. Lepo mi stoji ova uniforma. Ćao, lepotice, ja sam tvoj kolega. Ne sećaš me se? Studirali smo zajedno. Došao sam da te zamenim. Odmori se malo. Opa, evo novog klijenta, stani. Vidiš ovaj znak? Slatkiši su zabranjeni. Daj mi i odlazi kući. O, super. Sad imam puno slatkiša. Idem do sestre dok niko ne vidi. Hej, sestro, imam iznenađenje za tebe. To je cela kutija slatkiša. Hoćeš li? Tamo je tvoj omiljeni čips. Znam ja šta ti voliš. Jami. Hvala ti. Hej, kolega, šta radiš ovde? Naučit ću te ja pameti. Prevarantu. O ne, šta da radim? Devojko, pridržite ovu kutiju. I držite se čvrsto. Jao, kako me boli glava. Stanite. Ostavite slatkiš ovde. Joj, da li možete sve raditi malo tiše? Puca mi glava. Zdravo, ja sam doktor Ted. Dobroveče, idem kod sebe. Šta je bilo? Imate li nešto od glavobolje? Ne mogu da izdržim više. Da, naravno, sad ću naći nešto. Imam ovdje jednu pilulu. Odmah će vam pomoći. Hvala puno. Spasili ste me. Joj, nešto nije u redu sa ovom pilulom. Da li je to tačno lek? Zašto je tako sladak? Pa to je Skittles. A šta još imate? O ne, idem ja. I nosim slatkiše, čao. I zamisli, dao mi je bombon umjesto tablete. Stani. Pogledaj šta piše ovdje. Ovo ću uzeti i možete proći. Devojko, mogu li prvi da prođem? O, hvala. Mene nema ovdje. Jao, primetila me. Zdravo. Ja nemam slatkiša. Kako nemaš? A šta je ovo? Skidal staza? Čekaj, dečko u kolicima. Zašto posle tebe ide ova slatka staza? Aha. Sklanjaj se iz bolnice. Pomoći ću ti. Šta? Još i beži? A šta ti čekaš? Daj ovamo čips i prolazi. O, čao dušo. Jesi ozdravila? Odlično.
Nadam se da ćeš sada paziti na svom biciklu. Jel? Pa, dobro. Barem si blizu bolnice. Hajde, vraćaj se, zvaću doktora. Jadna. Ko je ovo? Je li vam treba neka pomoć? Zdravo, lepotice. Jao, jeste li vi sultan? Oho! Ruža od pera? Za mene? Kako slatko. Došao sam da nađem sebi ženu. Ti mi se najviše sviđaš. Dobro mi ide. Jao, ko je to? Kako ko? To sam ja, Ted, tvoj brat. Kako ti se sviđa moj kostim? Je li ličim na bogatog sultana? Samo što nemam puno para, već slatkiša. To je za tebe, sestro. Hvala puno. Najbolji si. Stanite. Slatkiši su zabranjeni. Da, morate ih ostaviti. Šta treba ostaviti slatkiši? Kakav užas. Tek sam otvorio Skittles. Moram nešto smisliti. Znam. Sad ću sakriti ove bombone. Sve je vrlo jednostavno. Samo mi treba prazno pakovanje Pringles i veštačka ruka. Tako je, stavljam zavoj i sipam unutra bombone. Genijalno, zar ne? Sad treba proći pored medicinske sestre. Neću dati. Naravno da hoćeš. Mladiću, stanite. Šta vam je sa rukom? Joj, kako boli. Jao, izvinjavam se. Idite kod doktora. Ha, poverovala je. Nancy, slomio sam ruku. Boli me. Stvarno? Jadan? Kako se to desilo? I ti si poverovala. Pa to je prank. Kakav užas! Ma nisam slomio ruku, to je prevara. Zar to nije genijalno? Gledaj. Wow, super! Kako si pametan? O, ja sam kao pravi ninja s ovim. Kija! Pazite se, kriminalci! Zdravo, zvali ste me? Čudno, ne sećam se toga. Pokažite mi šta vam je u koferu. A moram da pregledam. Tu mi je sve što mi treba za lečenje. Ali niko nije bolestan. Odlazite. Kako nije? Pogledajte kako ste bledi. U takvom stanju nikako ne smete raditi. Moram vas lečiti. O, ne. Znate, ipak mi je bolje. Idite bolje kod vaših pacijenata. Eto ga, leži. O, doktore, boli ima stomak. Mislim da umirem. Dobro, neću da vam smetam. Idem ja. Otišla je. Dođi kod mene. Šta, jesi ga našla? Naravno. A šta je to? Bobby, kao što si tražio, baš je lep. Opći! O ne, alergičan sam. Skloni ga od mene. Joj, kako kiješ? Treba ti dati injekciju? Ne, samo ne to. E, pobegla ti je mačka, hvate. Jao, šta je to? Ko mi to trči u nogama? Sad ću uhapsiti tog monstruma. Dođe vamo. O, pa to nije monstrum, to je maca. Tebe neću uhapsiti, tako da idi dok sam dobra. Šta? Mac! Juj! Uf, kakvo meko sletenje. Moram brzo uzeti mačku dok niko ne vidi. Pa, valjda smo prošli bez teških povreda. Idem ja. Od mene niko neće pobeći. Zdravo, došla sam da očistim se ovde. Moram te pažljivo pregledati. Okreni se. Da vidim. O, imam poklon za vas. Ukusna je čokolada. Dobro, idem ja. Stani, ne tako brzo. Pokaži šta imaš u kanti. Jao, ne. Dobro, imam ideju. Kakvi su prljavi podovi. Moram ih hitno oprati. E, tako se to radi. Šta joj je? Sve ću oprati ovde. Jao, zaboravila sam na kandu. Ne mogu da perem svoje kande. Andy, dođi ovamo. Oho, nisam te prepoznao. Jesi li donela mog Bobija? Hajde, dok niko ne gleda, uzmi ga. Evo ga, presladak je. Ali to nije Bobby. Bobby ne ume da diše pod vodom. To su ribice, a ne Bobby. Tišina, čuvar dolazi ovde. A gde da sakrijem ribu? O, veca šolja. Tamo se niko neće setiti da traži. O ne, zakačila sam kantu. Kako glasno?
Каква е то бука? Шта се дешава? О чему причате? То се ја чујем, боли ме стомак. Добро, хајде одавде, нећемо да му сметамо. Фух, отишли су, морам да проверим како су рибице тамо. Па све у реду са њима. Само што то ни мој Боби. Ех, пријателю, тако ми недостаеш. Кад ћу те поново видети? I love you. Здраво, дошао сам да поправим цеви. Па добро, али прво покажи шта имаш у коферу. Па, валјда је све у реду. Да, можеш проћи. У ствари, чекај. Имам један проблем. Моја омилена столица се сломила. Поправи је, молим те. Па да, сад ћу, треба ми алат. Ваша столица ће бити као нова. Још само да залепим овде и овде. Ето, завршио сам. Ајој, какав си ти мајстор. Тако сам могла и ја поправити столицу. Страшно. Боби, једва чекам да те видим. Верујем да ће те пронаћи. Јел ово треба поправити? Не, још напред. Шта се тамо дешава? Е, овде мора да се промени сјелица. Уђи. Здраво, одмакни се од решетке. Јао, морам нешто смислити да некако предам Бобија. Таман, док нас нико не гледа, да видимо што имам овде. О, да. Чекић, таман, направит ћу велику рупу зиду. Јао, нешто неће, онда ћу узети бушилицу. Сад ћу пробушити овај зид. О, не, не помаже ни бушилица, треба нешто моћније. О, да, сада зид сигурно неће издржати. Сад ћу брзо направити рупу. Је ли све у реду? О, да, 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 све је супер. О, да, средит ћу овај зид. Готово, а сад најважнији тренутак. Ћао, Боби, сад можеш ићи код свог тате. Много си сладак. Хајде, упаде у рупу. Чекајте, шта је то? О, не, пацав у зиду. Ни ми добро. Шта је, шта се десило? Зашто лежиш на поду? Шта је то таму у зиду? Је ли то паца? Изгледа да пада. О не, шта се овде десило? Пробудите се. Пасов мој мали, како си? Јеси се уплашио? Дођи код мене. Ја те нећу оставити. Коначно могу јести нешто. Ја, ко је то? Здраво, довела сам вам најопаснији криминалца. Чекајте, не видим добро ко је то. Гледајте, то је он. Заиста личи? Предпостављам да је то он. Добро, уђите, ставит ћемо ово клопово у затвор. Више неће кршити закон. О, где је моја банана? Управо је било овде. Не разумем. То је било једноставно. Ко је то тамо? То сам ја, донела сам ти, пријателја. Супер, једва чекам да га видим. Чекај, па то опет ни Боби. Ајој, тако ми се спава. Јао, шта је то овде? Подсећаш ме на некога? Негде сам те видела. Сетила сам се. Јој, боли ме. Знала сам да су бркови лажни. Готова си, сад ћу те ухапсити. А види какву велику палицу имам. Сад ћеш добити батине. О, не. Моје панталоне. Каква срамота. Сви ме гледају. Јао, какав блам. Идем одавде. О, не. Пада. Тако ти треба. Јел ми се смеш? Сад ћу те научити памети. Коме је сад смешно, јели? Довезо сам храну. Станите, шта вам је то? Ово, храна за затвореннике. Дајте ми да видим. О, хамбургери, кромпирићи, супер. А шта још имате? Пуно тога. А гледајте, ово је за вас, изволите. За мене? Хвала пуно, баш сам гладна. Е, па добро, сад можете проћи. Јао, како ћу сад лепо јести. Изгледа да нешто није у реду с овим. А, одлучио је да ме превари тај кувар. Енди, дођи овамо. Јао, ко је то? Хоће да спавам. Зар је време за ручак? Ма дај, то сам ја. Оху, нисам те препознао. Јеси ли ми коначно довела Бобија? Наравно, ево га. Види, је ли то он? Шта ти је? Треба ми пас, а не зец. Јао, сакри га. Хеј, кувере, храна ти је баш чудна. Знала сам да ме лажеш. Хоћете да вам покажем трик? Гледајте. Дај ми то, сад ћу сазнати шта криješ од мене. Не крием ништа, јел видите? Ух, не знам како си урадио то, али ћу те посматрати. Аха, договорили сте се ви? Покажи ми шта имаш код себе, одмах.
kako sam lukava? A nisu me otkrili? Tu sam sakrila svog slatkog zeca. Hajmo odavde. Ko je to opet došao? Stanite, ne možete proći. Došla sam kod svog voljenog u posetu. Je li to vaš muž? Lepo. A je li to vaša beba? Da, da, samo molim vas tiše zaspale. Ja izvinjavam se. Uđete naravno. Hvala. Sad ćemo vidjeti našeg tatu. Andy, ćao. Dovela sam ti nekoga. Pogodi, ko je u kolicima? Gledaj. Ja, Bobby, prijatelju. Kako si mi nedostajao? O, ne. Beži, hvataj ga brže. Samo ne to. Kako lepo miriše moja viršla. Kakve su to gosti? Odakle pas tu? Pa čao, odakle si tu? O ne, u pomoć! Napao me pas! Bobby, Bobby, o ne, izgleda da imamo problem. Dobro, dok ne vidi, uzet ću ključeve i osloboditi ovog dečka. Hej, imam dobru vest. Kolica više nisu potrebna, sad si slobodan. Svaka čast, konačno ću izaći odavde. Jao, to nije taj ključ. Treba drugi. U pomoć! Spasite me! Tačno, višla. Odvratit ću pažnju psa. Eto. A sad, dođe vamo. Uhapsit ću te zbog napada na stražara. Gotov si. Ovako, stavit ću lisice. A sad ću te odvesti u čeliju. O ne, nismo stigli da pobegnemo. Upoznajte novog zatvorenika. Napao me, zamislite. Sad ćeš i ti živeti ovde. Dečko, to ti je komšija sad. Bobby, prijatelju. Misija je ostvarena, mogu da idem? Stani, gde si krenula? Ti isto ostaješ u zatvoru. Ali šta sam ja kriva? Joj, kako si mi nedostajao. E, tako je, sad su svi kriminalci u zatvoru. Pustite me, ne želim da budem ovde. A, nema veze, eto vam viršle. Prijatno. Baš me briga gde sam, bitno je da sam pored svog najboljeg prijatelja. Evo mojeg dokumenta. Odlično, uđite. Ogo. Ne mogu da verujem. To nije žena, to je boginja. I ona ide prema meni. Kakva lepotica. Vrućina je ovde. Evo mog pasoša, a u njemu je karta. Hvala. Danas dobijem previše muških pogleda. Srećno, momci. Moram da idem. Hajmo, možda ćemo joj stići. Hej, a gde ste vi krenuli? Gospodo, pokažite karte. Evo mog aviona. Kakvo savršeno telo, za razliku od mog. Ogo! Konačno, umorna sam od hodanja sa ovim stvarima. Jao, duše moje. Baš ste nedostajali svoje mamici. Idemo na putovanje, mali moj. Oh, come on. Zdravo, vaša karta. Sve u redu, ali nažalost ne možete ući sa psetom. Kao i sa ostalim životinjama. Imam odličnu ideju. I odličan šešir u koji ću sakriti zeca. Ćao, čao, Bobe. Ne brinite, ostaće sa mnom. Vaš pasoš, gospođo. Sve u redu, a sad mala provera. Šta? Jau, sa životinjama je zabranjen let. Ali ne brinite, vaš ljubimac će vas sačekati i biti ovdje dok se ne vratite. Zdravo, gospodine, mogu li da proverim vaš šešir? Pošto je tako, pokazat ću vam jedan trik. Op, i pasoš je ovdje. Oho, to je nemoguće. Brzo mi dajte šešir na pregled. Čudno. Izvinite, možete da uđete. I pozadi ništa. U redu. Zdravo. Požurite, gospodine. Jao, moj zec je ostao tamo sam. Izvinjavam se, draga damo, ali znam kako da vam pomognem. Jedan mali trik i vaš prijatelj će biti pored vas. Saču. Da, mislim da sam ga našao. Evo ga. Wow, hvala vam. Da vidimo. Sve u redu. Dobar dan. Papiri su u redu. Ali korpu ću morati da pregledam. O ne, u njoj je moja mačka. Znam. Jao, gospodine, da li su vam nekad rekli da imate prelepu bradu? Mogu li da vas slikam? Pa što da ne? U stvari, čekajte. Moram prvo da popravim frizuru.
E, sad sam spreman. Odlično! Uspelo je! A sad treba što brže sesti u avion. Izvinite, moram da idem. Hej, šta je to? Prazna korpa. Osećam da je u njoj bilo životinja. Molim vas, uđite. Thank you. Evo mog mesta. E, sad mogu da te pustim, maco. Joj, kako je slatka. Mogu li da je pomazim? Naravno. Tako slatka maca. Jao, šta je sa mnom? Da li je to alergija? Zdravo, srećan put. Dobar dan, pogledat ću vaše dokumente. I treba to sve skenirati. Vozite li životinje? Izgleda da ne, onda prođite. U stvari, čekajte. Ja, otkrili su me. Nema izuzetaka. Sa životinjama je zabranjen ulaz u avion. Kakva šteta. Kakva su stroga pravila ovdje? Sigurno je sa žabom ne može. Moram nešto da smislim. Imam knjigu koju sam pročitala, što znači da je mogu iskoristiti. Taj deo priče mi se nije dopao. A sad ću staviti žabu unutra. Odlično. Sad mogu da idem. Evo moje karte. Mogu li da prođem? Odmah nakon skeniranja. Sve u redu? Da, možete proći. Dobrodošli u avion. Uđite. Evo mog mesta. Stavit ću prtljak na gornju policu da ne bi nikom smetao. I spremni smo za poletanje. Dobro je. Nisu me primetili. Kako si, moje zelene lepota? Jo, šta je to? Čije je to? U pomoć! Zdravo, evo moje karte. Kako si, Keša? Je li sve u redu? Žao mi je, ali Keša ne ide nigde. Avionom sigurno ne. Sa životinjama je let zabranjen. Jesi li čula? Sa životinjama je zabranjeno. O, imam ideju. Hajmo, treba mi tvoja pomoć. E, tako je bolje. Zdravo. Vaše karte, molim. Buštar je izašao u šetnju. Gospodine, je li sve u redu? Da, sve super. Ne, to je nepodnošljivo. Golica me! Šta je s njim? Ma, samo se setio smiješne šale. Jel da, Alex? Nekako slabo verujem u to. Pokažite mi šta imate tamo. Znao sam. Hteli ste da unesete životinju u avion. Pogledajte šta je tamo. Idemo brzo. Šta? Gde su otišli? Ne znamo. Jao, pobegli su. Zdravo, evo moje karte. Sve u redu. Ili nije. Zlatna ribica. Ne, ne, ne smete unositi životinju u avion. Molim vas da mi date ribu. Pazit ću na nju. Da li ću i ja morati da ostavim svog ljubimca? Previše ga volim. Imam ideju. Sklonite se. Evo mojih dokumenata. Pustite me u avion, brzo. Šta je ovo? Ne smete ulaziti sa životinjama. Nikako. Ups. Kako se osuđujete? Izvinite, molim vas, uđite. Evo mog mesta. Jel mi se čini ili neko cvrči? O ne, zmija! Ma šta vam je? Vidite. Vaša karta. Odlično. Šta je to? Ne smete ući u avion sa životinjama. O ne, ne mogu ostaviti svog zeca. Imam ideju. Sakriću ga ispod šešira. Niko neće videti. To je super ideja, zar ne? Dajte ovamo vašeg psa. Sad čekat će vas ovdje sljedeći. Evo, izvolite. Ne kršim ništa. Sve u redu, ali moram provjeriti da li nemate neku životinju kod sebe. Skener ne može prevariti, da vidimo. Zec, ne smete ići sa njim. Ne, ne uzimajte ga, molim vas. Ne brinite, ništa mu neće biti. Možete ići. Kakva šteta. Sad ću plakati. Smislila sam nešto. Ćao.
Ko je ispod vašeg šešira? Nemam ništa, u stvari ako dodam malo magije, pojavit će se karta i pasoš. Wow, kako ste to uradili? Ko se još krije tamo? Nema nikog. U redu, prođite. Baš vam hvala. Kakav dobar trik. Molim vas, uđite u avion. Joj, kako je čudan. O, čao, imam iznenađenje za tebe. Šta je tamo? Izgleda da si zaboravila svog prijatelja na ulazu. Evo ga. Wow, ne mogu da verujem. Kako je to moguće? Hvala puno. Okay. Nema na čemu. Vaša karta. Možete ući avion. A, gde ćete vi? Ćao, i kod mene sve u redu. Stanite, imam nešto za vašu bebu. Šta? Pas umjesto deteta. Kako to? Izvinite. Nećete nigde leteti. Kako kažete? Šta sve neće smisliti? A zvečku ću ostaviti sebi. Evo karte. Da, sve super. Čekajte. Nema životinja, dakle možete proći. Hvala puno. Stani. Imate za morca u rancu. Ne može tako. Ulaz sa životinjama je zabranjen. Jel vam jasno? Izađite iz reda odmah. Jao, prokletstvo. Šta? Ne smem proći sa životinjama? Ali ja imam žabu. A šta ako je sakrijem u knjigu? Odlična misao. Dobro je što sam ponela nož sa sobom. Sad ću steći mjesto za svog prijatelja i letećemo zajedno. Eto. Hej, pazi malo. Ups, izvinite, slučajno sam. Ćao, žabice. Kako ti se sviđa moja ideja? Budi tiha, da te ne bi našli. Ćao, evo moje karte. Lepo, ali moram vas svakako proveriti. Jao, tačno. Da, sve je u redu. Možete ući u avion. Srećan let. Ups, to niko nije video. Ćao, dobrodošli. Super, moj plan je uspeo. Jao. Jao, sve u redu? Da, naravno. Awesome! I moja žaba je također dobro. Možeš izaći, druže. Svaka nam čas. Šta je to? Žaba u avionu? Skinite sa mene. Eto, uzmite kartu. Kako si, dragi moj? Izvolite. Šta, imate papagaje? Ne smete leteti sa njim. Biće ovdje dok se ne vratite. Kako to? Prokletstvo. Jesi čuo? Zabranjen je ulaz sa životinjama. Šta da radimo sa našim kameleonom? O, ideja. Šta? Pa dobro. Izvolite. Hvala, mogu li proći? Naravno, sve najbolje. Sakrićemo ga ispod čebeta, tako je. Zdravo. Pustite nas. Moj brat je polomio nogu, ne može da hoda. Moje saučešće. Mogu li pogledati vaše karte? Jao, da, tačno, potpuno sam zaboravila. Trenutak, samo da ih nađem. Evo. Joj, kako me golica? Šta mu je? Mislim da neću izdržati. Ne mogu. Ej, smiri se, gleda nas. U čemu je stvar? Pokažite mi šta je tamo. Je li to kameleon? Ne smete proći sa njim. Da, naravno, izvinjavam se. Znači, ne zna da hoda. Učinilo vam se, ćao. Stanite. Imamo pravilo. Nikakvih životinja u avionu. Ojoj, ali tako sam htjela da ponesem činčilu. Ostavite ovdje, ne sme da leti sa vama. Ja, baš mi je žao.
Sad možete proći, prijatan let. Ali ja neću da letim bez svog najboljeg prijatelja. O, smislila sam nešto. Skinut ću ribarski prsluk. Zavezat ću šešir. A od štapa ću napraviti povodac. Stavit ću naočare za slepe i... To je to. Tačno, popravit ću fotografiju u pasošu da me ne bi prepoznali. Gotovo. Pred vama je slepa devojka i njen pas vodič. Ja sam majstor za maskiranje. Jau, gde je taj avion? Stanite. Joj, pa ona je slepa. Jadna. Pokažite vašu kartu. Naravno, izvolite. Da vidimo. Pa, valjda liči. Hvala, prođite. Hvala, sad ću. O ne, gde ćeš? Čekaj. Šta, zar nije slepa? Stani, kome kažem? Ne smeš se tako ponašati. Baš tako. Napustite aerodrom. Jao. Izvolite naše karte. Čekajte da uporedim sliku sa vama. Oho, wow, kakva lepotica. Prelepa je. To je devojka iz mojih snova. Ajoj, stvarno. Pa, čao, lepotanu. Zdravo. Mogu li da prođem? Da, naravno, trenutak. Hvala. Prijatan let. Wow. Konačno sam u avionu. Poludeti. A šta? Dobro, u avionu sam, dakle mogu izvaditi svoje ljubimce. O, bože, šta je to? Hrsi. Kakva prevara. Dobro, što ste sa mnom? Srećen let. Ma nisam zakasnila. Evo moje karte. Ne, niste. Dobro, a šta je tamo? Žao mi, ali mače mora ostati ovde. Takva su pravila. Kakva šteta. O, znam. Držite glavu ravno. A gore, ne, dole. Šta radite? Ja sam poznati slikar. Izgledate fantastično. Mogu li da vas slikam? Mene, naravno, samo trenutak. Spreman sam. Super. 3, 2, 1. Idemo. Ojoj, blicu oči. Aha, dok ne vidim, mogu brzo sakriti mače u torbu od kamere. Ne brini, letećemo zajedno, dušo. Super, niko ništa nije primetio. Izvolite, ćao, ćao. Požurite, uskoro polećemo. Fuh, stigla sam. Jesi li ovdje, mali? Kakva sreća. Vidi kako je lepo. Fuh, ponovo vidim. Šta? O, gde je mače? Ne može tako. Stanite. Dobro. Dovešćemo vam magnet. Vidite? Ko ste vi? Zašto ste došli? Ja sam doktor. Ovo je planirani pregled zatvorenika. A šta je u koferu? Pogledajte. Možda i vas treba da polečim? Neka, hvala. Već vidim svog pacijenta. Je li to on? Ma dajte. Pogledajte ga. Psst, Alex, bolestan si. I ja? O, da. Kako mi je loše. Srce me boli. I stomak me boli. Šta je sa mnom? Jo, stvarno mu treba pomoć. Uđite. Hvala. Zdravo. Konačno. Jesi donela? Da, našla sam tvoju malenu. Dvostruko dno me je spasilo. Eto. Izvoli. Super. Samo što to nije moj prijatelj. Apć. Skloni je. Alergičan sam na mačke. Jao. Loše mi je. Jao. Sad me još svrbi sve. Juj.
Izgleda da je mačka našla sebi drugog prijatelja. Idem da uhvatim tog bezobraznika. Šta je tamo? O, nešto se pomera. Dakle, tu je negde zver. To nije ono što ste pomislili. Cico, nemoj više nigde da odlaziš. Izvinite, došla je do nesporazuma. Idem kući. Ja, ovi lekari. Naći ću ovu drugaricu svih mačaka. Stani. Zdravo, došla sam da uspremam. Moram da vas pregledam. Pa, izgleda da je sve okej. Ali nešto ovdje nije u redu. Tačno, pokažite šta imate u kanti. U kanti? Šta to govorite? Pogledajte kako ovdje prljavo. Pustite me, dajte da prođem. Pazi! Misliš da je to sve? Nisam te još pregledala, čistačice. Alex, čao, gledaj brže. Mislim da sam našla tvog ljubimca. Ovaj put sam ga donela u kanti. Da li je ova zlatna beba tvoja? Izvoli. Zlatna? Pa to je riba. Naravno da nije moja. Što? Nemoj da se dereš. O ne, sve sam prolila. Moram hitno da uradim nešto. Ribice, žao mi je, ali nemam drugog izbora. To je to. Šta se dešava ovdje? Čula sam buku. Alex, šta ti je? Izvinite, imam proli. Joj, zašto odmah nisi rekao? Idemo odavde. Baš nezgodno je spalo. Dobro je. Oho, a ribicama je baš lepo tamo. Jau, kada će već naći mog prijatelja? Stvarno mi nedostaje. Više nikoga neću pustiti, Kija! Dobit ćete svi od mene. Ups. Zdravo, došao sam da radim remont. Vidite, imam čak i kofer s instrumentima sa sobom. Pokažite šta je unutra. Lako. Evo, ovo je sve što mi treba. Stvarno? Čekajte. Dok ste ovdje, možete li mi pomoći? Slomila mi se noga stolice. Naravno, tu će mi pomoći najobičnije traha. To je najsigurnija stvar. Jeste li sigurni? Pa dobro. Pođite sa mnom. Pokazat ću vam šta se tamo pokvarilo. Skoro sam stigla. Hvala, dalje mogu i sama. Ne, to nije sve. Imamo problem u ovoj sobi. Ovdje nema svjetla. Morate okačiti sijalicu. Krenite. Eto. Da, da, razumem. Hej, Alex. Hoćeš li da uspremiš malo? Obriši barem prašinu. Mislim da treba napraviti rupu ovdje. Sa čim da je napravim? Mislim da će čekić biti taman za to. Ne, neće. Treba mi bušilica. Tako je. Sad će sve sigurno uspjeti. Idemo. Šta je to? Zašto tako glasno? Smiri se, rade remont. Pa, rupa je spremna. Ostala je najvažnija stvar da gurnem ljubimca kroz nju. Nadam se da je prase taj prijatelj kojem je pričao Alex. Šta je to? Šta se desilo mom prijatelju? Joj. Alex, šta je bilo? Kako si? Šta se desilo? Pitam se šta je video. Jao, jel to svinja sa ušima psa? Jao. Očigledno sam opet pogrešila. Pa dobro, nastavit ću da tražim.
Ups. Kakav smrad. Vreme da operem cipele. Tišina, beba spava. Došli smo da vidimo našeg tatu. Stanite, prvo dokažite da se poznajete. Da, evo naše fotografije. Pa dobro, onda u redu. Mogu li da se poigram sa bebom? Nemojte, spava. U redu, uđite. Okay. Moj dragi prijatelj. Alex, opet sam ovdje. Zar me nisi prepoznao? To sam ja, Mila. Ovog puta sam ti sigurno donela pravog prijatelja, pogledaj. Pa, jel to? Dužo, druže, napokon sam te video. Dođi kod mene, mali moj. Baš si mi nedostajao. Imam poklon za bebu. Eto. Šta? Šta se dešava ovdje? Mila, to je već previše. Konačno sam te uhvatila. Od sad ćeš sedeti zajedno sa Alexom. Jel ti jasno? Molim vas, poštedite me, nisam ja kriva. Htjela sam kako bolje. Kakav užas, jesam li stvarno u zatvoru? Molim vas, pustite me. Ne, ne, lepo se provedite. Ne, spasite me. U pomoć. Stanite gdje idete. Mislim da izgledate prilično sumnjivo. Šta je ispod kacige? Kod mene ništa, sasvim ništa. Hajde da proverimo. Skinite tu glupu kacigu. O, o. Imate. Što, ništa nemam. Jao, samo sam džabe padala. Izvinite, molim vas, uđite. Evo našeg sudopera. Ne znam zašto, ali ne radi. Ne mogu ni da se umijem. Nema problema, bit će urađeno. Ne brinite, čista sam. Mislim čist. Nemam ništa zabranjeno sa sobom. Odmah ću vam popraviti slavinu. Za početak mi treba ova velika stvar. E, to je to. Halo, na vezi sam. Ma šta kažeš? Odmah sam ti rekla da je bezobrazan. Dok vi pričate telefonom, ja ću poslati mališana do Alexa. Idi, miš mali, Alex te čeka. O, kakav užas. Odakle su ovdje miševi? Moram da očistim cev. Šta? Miš, jesi li opet ovdje? Izgleda da Alex nije tražio tebe. Kako ste? Jeste li završili? Samo trenutak. A, odakle je ovdje voda? U pomoć! Šta se dešava? E, sad sigurno nećemo imati miševa ovdje. Sva sam mokra. Morate da znate kako da popravite to. A, odakle je miš tu? Koji miš? A, mislim da je pravo vreme da odem. Imam još puno posla. Znala sam da nešto nije u redu. Zdravo. Stanite, ko ste vi? Ne brinite, donela sam vam hranu. Da vidimo. O, stvarno, to su hamburgeri. I piletine iz KFC-a. Obožavam je. A šta još imate? Ne, ne otvarajte. A što bi se mučili, bolje uzmite kantu iz KFC-a, prijatno. A ja ću nahraniti ostale. Alex, zdravo, donela sam ti tvog prijatelja. Pogledaj. Prijatelja? Što? Prvi put vidim ovog deca. To nije moj Billy. Sve si pobrkala. Napokon ću lepo da ručam. Stop. Odakle ovdje je zečje krzno? Sad ću ja naučiti pameti ovu kuvaricu. Tako sam i mislila. Prestani da me stalno varaš. O čemu pričate? Donela sam hranu. Sad ćemo da vidimo. Hajde da igramo. Pogodite gdje leže hamburgeri. Šta to radiš? Gdje je... gdje je zec? Moram da se setim. Tačno, ovdje. Šta? Prazno. Onda ovdje. Jao, to su hamburgeri. Onda... ovdje.
Nema šanse. Upravo sam ga videla u tvojim rukama. Mislim da vam se učinilo. Ovde me uopšte ne poštuje. Odlazim. Daj mi hamburger. Moram da pojedem nešto. Oh, dobro je. Zeko, svaka čast. Nisam mislila da ćeš tako mirno sedeti ispod moje kape. Ma koliko više stanite? Ko ste vi? Mnogo me podsjećate na Milu. Mislim da baš ličite. A ko je to? Došla sam da obojem zidove. Pogledajte. Vaša boja već otpada. Treba sve ponovo farbati. Stvarno? Okay. A šta je u konti? Možda to uopšte nije boja? Pogledajte sami. Okay. Dobro. A sad pokažite valjak. Ups, gotova sam. A, kako boli! Neko me ujeo. Šta je to bilo? Sad me jako boli prst. Sad ću te ja... Prvo me stigni. Lako. Ajoj! I onako ću te uhvatiti. Jao, ukočio sam se da sedim ovde. Jedan, dva, tri. Čudno, šta me tako golica? U pomoć, spasite me! Ajoj! Alex, šta ti je? Odakle u zatvoru? Ovaj mali hrčak. Pa to je tvoj Billy. Šta? Ne, ovo nije Billy, bre. Sad ću te ja naučiti pameti. Pogledajte šta li ti tamo? Stani! Ipak je pobegla. Obećavam da ću te uhvatiti. Hulk juri običnu devojku. Jel ti smešno? Daj mi hrčka. I budi miran. Eto, sad i ja imam svog malog prijatelja. Zvaću ga Clive. Nadam se da ćemo se sprijateljiti. Slatki moj. Zdravo! Stop, sa životinjama je zabranjen ulaz. Ali to Čiči pomaže mi da pokazujem trikove. Da li vi volite trikove? Najbolje sam u tome. Ne, ovdje nam ludaka ne treba, doviđenja. Džabe mislite tako. Predomislit ćete se kad vam pokažem šta mogu. Nakon što pogledate ovu ogrlicu, zaspaćete. Jedan, dva, tri. Uspelo je. Svaka mi čast. Baci pet. Alex, vidi, donela sam Billy-a. To opet nije on. Ali, može mi pomoći. Ima ključeva od moje čelije. Tačno, mogu da te pustim? Otvori me brže. To je to. Juhu, slobodan sam. Zahvaljujući majmunu. Zove se Čiči. Samo trenutak, moram da se presvučem. Ne gledam. Ne brini, u gaćama sam. Mislim da Čiči malo liči na mene. Ako ostane ovdje, moći ću da pobegnem. Niko neće primetiti. Svaka ti čast. Idemo sad. Okay. Nema nikoga. Okay. Hajmo. Polako. Joj, šta sam uradio? Idemo brže. Šta se dešava? Šta se to čuje? Šta je ovde? Gde je Alex? Šta se desilo? Kakav užas? Ovaj čarobnjak ga je pretvorio u majmuna. Ćao, Billy dušo. Jako si mi nedostajao. Mnogo te volim.